Jedna od naših najistaknutijih novinarki, Mira Adanja Polak, dobila je priznanje za afirmaciju Srbije i njene kulture. Njoj je ovo prva nagrada koju je dobila u našoj zemlji. Sam danas konstatovala da dolazim da dobijem nagradu. Ja sam pomisla, Bože, pa to je prva nagrada za sve ove godine. Što znači da sam još uvek jako mlada, da me čeka još velika karijera i jednostavno, očigledno da je još dug, dug put preda mnom koji moram da prevalim i da ne popustim u kvalitetu. To je suština.